Dobar dan, poštovani gledaoci. Dobrodošli u još jedno druženje sa magazinskom emisijom na srpskom jeziku Nedeljnim kolažom. U Prištini, u Ministarstvu za zajednice i povratak, prošle nedelje predstavljena je strategija za zaštitu interesa zajednica. Šta o samoj strategiji, kaže ministar Nenad Rašić u sledećem prilogu. Rašić je tokom prezentacije ovog dokumenta istakao prioritete i planove za rešavanje potreba i izazova sa kojima se suočavaju pripadnici zajednica na Kosovu. On je govorio o 4 strateški bitna cilja koje mogu da zaštite interese zajednica u dugoročnom periodu. Imamo jedan, verovatno po meni, bar najznačajniji projekat, strateški najznačajniji projekat koji smo mogli da uradimo ili da predložimo da se usvoji, a to je strategija koja je mnogo širi koncept nego što je samo jedan ad hoc odluka ili dokument. I ja sam baš sa ovde predstavnicima Kvinte i različitim organizacijama baš pokušao da pojasnim šta je u suštini najbitnija stvar, a to je po meni ono strateško planiranje. Da nije bitno, kao što sam potrebio izraz, da li je ministar Nenad ili Goran ili Đura ili Pera, nego da je ima na mestu da je jedna strateški bitan dokument koji može da zaštiti interes u dugoročnom periodu. Sad ja sam tu objasnio u 4 strateške ove tačke ili ciljeva, to je pre svega povratak koji treba da bude održiv i koji treba da omogući da povratnici i pored procesa povratka samog u fizičkom obliku da treba da se obezbedi uslovi za život, treba da postoji ona ekonomska komponenta koja znači održivost povratka. Za tako nešto mi smo već u ovoj godini osvojili 2 strateška dokumenta, to je data baza. Po prvi put, nažalost, ranije nije bilo data baza za povratnike ili ti one koji su aplicirali za povratak, koji su sad u ovom momentu, da budem najiskreniji, od momenta kad sam ja počeo sa mojom dužnošću, bilo je samo negdje 19 ili 20, ako se ne veram, tih registrovanih povratnika, a sad imamo negdje, prošle nedlje sam vidio da imamo 245 registrovanih, plus imamo jedan veliki skok interesovanja, što meni je lično izuzetno drago, jer mi moramo da pre svega pružimo tim ljudima nadu da je i sigurno i da održivo da se vrate ovde, a takođe da ćemo brinuti u njihovom ostanku za dalje. Imate drugu komponentu, nam je takozvana stabilizacija zajednica, koja podrazumeva u samom tom fizičkom obliku izgradnja kuća za ljude koji jednostavno ne mogu sebi da priušte, a nažalost, među nevećinskim narodima ili zajednicama taj problem je dosta izražen i ja sam imao prilike za ovih 11 meseci da vidim puno porodica i ljudi koji su se obratili nama, koji jednostavno nemaju uslove za život i mi sa te strane pomoći ćemo koliko god budemo mogli svakoj porodici vremenom. Ali takođe da ta stabilizacija treba da bude usmerena i na ekonomski razvoj. Znači, stabilizacija kao takva ne treba da bude naš zadatak da mi napravimo kuću i kažemo ok, vi ste sad pod znacima navoda stabilizovani. Nije to opšta ideja. Ja želim da mi taj deo pravljenja kuća vremenom smanjimo u potpunosti, a da povećamo stalno ovaj deo koji se tiče ekonomskog razvoja. Da mi jednostavno napravimo uslove ljudima da oni od svog rada mogu da prave sebi kuću. Ne da i mi pravimo kuću i kažemo evo, vi ste stabilizovani. Znači, ta komponenta je predviđena u ovoj drugoj cilju. Pored pravljena kuća, bit će i ekonomska održivost porodica i stabilizacija zajednica na ekonomskom razvoju. Treća, posebno interesantna je, mislim, da je ta ravnopravna zastupljenost zajednica u javnoj administraciji. To znači da tu ima puno koraka koje će biti vrlo taktički, ali ova strategija predviđa pre svega formiranje jednog vladinog tela koji će praviti akcioni plan za narednih 10 godina, koji će podrazumevati da broj Srba i drugih nealbanaca bude proporcionalno našem broju stanovnika koji živimo na Kosovu, ili ti bolje rečeno da taj broj koji se ranije i pričao o njemu, a takođe i koji se predviđa, da tih 10% koji je predviđeno po zakonima kosovskim bude ispunjeno pripadnicima zajednica. Mi smo jednom starom tamo dokumentu, jednoj analizi koja je rađena, mislim, 2011. ili 2012. godine, tad je bilo konstatovano da negde između 3,5 do 4% zaposlenih iz redova nealbanaca bi trebalo biti dodato unutar javne administracije. To bi u
konkretnim brojkama treba znači nešto malo manje ili do 3000 radnih mesta, ali jednostavno nema elemenata koji bi mogli da privole institucije da taj broj bude ispunjen i da ti ljudi budu zaposleni. E, ovom strategijom je predviđeno da takođe da se napravi to telo koje će raditi, kao što sam rekao, 10-godišnji plan, u kome ćemo godina za godinu identifikovati gde su, u kojim su javnim institucijama normalni procesi penzionisanja ljudi i na vreme pripremiti naše kandidate za apliciranje da bi mogli da zauzmu uslovno rečeno te pozicije, jer će faktički biti spremni, nećemo time ničije pozicije ugroziti, nego ćemo samo pratiti proces normalnog penzionisanja i spremiti ljude da budu aplikanti u tim delovima. I to je, po mojem skromnom mišljenju, vjerojatno najkonkretniji i najsuštinski, najbitniji jedan dokument ili strategija koja može biti urađena, pogotovo ukoliko usvojimo da na vreme usvojimo strategiju i taj plan desetogodišnji, koji sam malo rekao, bude primenjen i tim tempom ćemo uvek imati tu sigurnost ili stabilnost da vaše delovanje će faktički biti nagrađeno time što ćete vremenom doći do potencijalne radne pozicije u kosovskim institucijama. I četvrta ta cilj koji je bio, objektiv, je usmeren na taj jedan, moram da nazovem, hronični problem koji imamo sa upotrebom jezika, koji se dešava, nažalost, i na lokalnim, ali na centralnim nivoima. To ostaje jedan, nazvaću ga, jedan izazov koji može samo da se otkloni ukoliko budemo zaposlili veće kapacitete u tom sektoru i naći ljude koji će stići da prevedu sve te stvari koje nam treba, koji će moći i da nauče jezik na više načina sa bilo kojih uglov gledano i time ostvarimo rezultat. Evo, recimo, pričajući o tome, ja lično znam da smo imali problem od samog početka kad sam bio ovdje imenovan. Mi bukvalno nismo imali niti jednog prevodioca. Po sistematizaciji mi trebamo tri, mi ne imamo niti jednog. Zamislite kad jedino ministarstvo koje bi trebalo da bude da je ministar Srbin, nema nijednog prevodioca. Znači, to su realni problemi kojima moramo da se bavimo i stvari koje mora da rešavamo, ali ne da ih rešavamo improvizacijom. Ne da zamajavamo građana. Mi moramo da budemo vrlo praktični, konkretni. A baš to smo danas pokušali da na jedan pragmatičan, ali realan način pokažemo da se stvari mogu rešiti ukoliko malo zapemo sa poslom. Prema navodima kosovskog ministra za zajednici povratak Nenada Rašića, dokument još uvek nije usvojen, ali je predstavljen vladi Kosova. Kako je dodao, pružena mu je puna podrška i obećanje da će u doglednom periodu biti usvojena. I naredna priča govori o povratku ovog puta u opštini Klina. Kako žive povratnici i sa čime se suočavaju? Napuštene kuće i dvorišta je slika koju zatičemo ulaskom u Drsnik. Pusta ulica vodi nas dalje u selo gde usput nailazimo na Miomira Ribaća, predstavnika sela. Miomir iseljavanje svojih sunarodnika vidi kao najveći problem, a posebno mladog naraštaja. Problem je velik što se iselio narod. Iselio se, ostali smo sad, ni sam ne mogu, treba da i brojim svako veče koliko nas ima tu. A ostali smo starci, penzioneri većinom. Omladina je otišla za poslom. Deca koja se školuju, otišli su gde imaju škole, gde ovde nemaju nikako školovanje. Božana Ribać sa setom i tugom prisjeća se nekih srećnijih vremena. Ona se u Drsnik vratila sa svojim suprugom kada im je pored njihove nekadašnje kuće izgrađena nova. Bolje bilo ranije, deca bila tu, išla u školu, imali smo stoku, imanje smo radili, traktor, sad nemamo ništa. Da, teško da se radi. Sad ako hoćeš neko da ti pore, moraš ili da mu platiš ili da mu radiš u nadnicu. Ovih naših što dobili traktor. Božana kaže da im jedan od najvećih problema predstavlja i pitanje vodosnabdevanja. Voda ima kao gradska iz klisure, ali više nema nego što ima i kad dođe mutna. To ne pijemo uopšte. Iz bunara pijemo tamo. Tu vodu ne možeš da piješ mutna, ni da pereš veš, ne možeš od nje. Dragomir Karadžić se u rodni kraj vratio sa svojom decom 2007. godine i od tada, kako kaže, preživljava. Sin završio fakultet u Mitrovicu.
a čerka sama, nisam mogao oboje da školem, sama za frizirku završila. Kući su bez posla, živimo od socijale, teško, od poljoprivrede i tako, jedva se stavljamo kraj s krajem. Žena mi je također bolesna, živac. Seoska crkva je postala centralno mesto okupljanja preostalih Srba u Drsniku. Poseban dan u godini za njih je obeležavanje seoske slave Svete Petke, kada Drsničani u druženju sa gostima na trenutak zaboravljaju na svoju sumornu svakodnevnicu i probleme. Kažu, ne gube nadu da će se njihovi sunarodnici vratiti i da će selo ponovo zaživeti starim sjajem. A kako izgleda život u mešovitom selu Rabovce kod Lipljana, govori naredna priča. Iako smo neko vreme proveli u selu, malo ljudi smo sreli na ulici, a još manje raspoloženih da sa nama podele priču o svakodnevnici. Vrata svog doma nam je otvorio Miodrag Mihajlović u Rabovcu. Živi sa suprugom, sinom, snajom i unucima. Teško se živi. Evo, svi nigde ne radi. Od socijale živi, ja malo penziju imam. I tako. I drugi isto tako. Malo nas je ostalo. I Albanci isto su pobegli za druge države. Nema ovde perspektiva. Poljoprivreda je većini jedini izvor zarade. Imamo malo zemlje, bavimo se poljoprivredom, nema računice. Jeftino žito, jeftino sve, a ovaj drugi produkti sve skupo. Sve otišlo troduplo, ne duplo, nego troduplo. I tako. Jedva stižu za, eto, za ovu decu da prihranimo. Saradnja je dobro, sa komšijama dobro živimo. Nemamo probleme nikakve sa njim. I Ranko Jovanović je ostao na svoj dedovini. Za razliku od mnogih u selu, drži i nešto stoke. Mi sad ako uložimo u setvu pšenice, kukuruza, tek godinu dana treba da čekamo tačno pod veliki rizik. Da li će neko da zapali bilo gde, pa dođe požar, se proširi, pa grad, znači nevreme, suše. Sve to pod veliki rizik. Znak pitanja da li ćemo mi oni 1000 evra što smo uložili da vratimo posle godinu dana. I zato svi izbjegavaju, čao, dedovino, ne postoješ više. Od 1999. godine se znatno osipa i broj stanovnika. Bili smo 50 kuće sad, ne znam tačno, 25 smo ostali. Nema omladine. Nekad sam ja čekao 2 sata u fudbalu da dođe red na moju ekipu da igramo. Sad živa duša, možemo ceo dan da zalazimo kroz selo, živu dušu ne možda vidimo. Iako selo ostaje bez podmlatka, najuporniji Rabovčani tvrde da će u njemu ostati. Nema gde da idemo, mi ovde smo rešili da ostanemo. Rabovčani su uzorni domaćini i dobre komšije. Još uvek ne gube nadu da će se okolnosti izmeniti, da će nadležni imati sluha da mladima obezbede izvor prihoda kako ne bi odlazili daleko od zavičaja. U narednim minutima govorimo i o poljoprivredi. Najpre o stočarstvu i farmi koza u Novom Brdu. Naš domaćin Bojan Pavić kaže da je kozarstvom počeo da se bavi zbog zdravstvenih problema svoje dece. Kako kaže, mnogi su mu savjetovali da počne sa konzumiranjem kozijeg mleka i sira. Otprilike pre 2 decenije uzeli smo jednu smo dobili na poklon od šuraka. Tako da smo krenuli i svake godine povećavali po 1, 2, 3 i onda počeli mušterije da se javljaju. I povećali smo broj, imao sam najveći broj, 73 koze. Sada trenutno koliko imate? Sada trenutno, zbog potrebe poljoprivredne mašine, morao sam da smanjim i smanjujem broj. Sad trenutno imam 35 komada na ispašu, a male imam 40. Hoće li se povećati broj ovih na ispaši? Šta ćete raditi sa malim jarićima? Pa samim tim da su derivati dosta poskupili i da je dosta skupo za rad. Plaćam sve. Neophodna mi je jedna poljoprivredna mašina. Teško. To je zapravo jedini prihod, da tako kažem, u vašoj porodici petočlanoj. Jeste. Sad za sad jeste. Ne radi niko. Ja imam minimalac i to je taj prihod. Prodaja ide, nekad ide, nekad ne ide. Sve to nešto otežano.
malo smo podigli cene, pošto je sve poskupilo, tako da i mušterije malo. A o tome koliko su koze zahtevne i koje su to obaveze koje iziskuju tokom dana, naš sagovornik kaže. Jeste, prezahtevne. Jeste. Izjutra ih pustam na ispašu, vraćam, isto tako posle podne. Onda izjutra rano kreće muža, uveče muža i sve tako. U toku celog dana ima obavez za posao. Koje sorte koza i koliko daju mleka? Su to neke mlečne koze ili su to ove domaće koje obično srećemo kod nas? Pa imam i alpine, imam više alpine, imam i naše domaće. Nekoliko komada imam, otprilike desetinu komada. Nemam ni deset, ali ostalo sve alpine. A što se tiče mleka, daju isto. Sve zavisi od hrane, dobra ispaša, zdrava hrana, čista. Pošto je kod nas, Bog nam je podario čistu prirodu, zdravu prirodu. Znači, i sa zdravom prirodom je i zdrava hrana. Vi ste, da kažemo, jedini, da kažemo, veći uzgajivač koza ili ima još ovde u vašoj opštini? Ovde u našoj opštini ima, ali nema toliki broj. S tim što ovde u mom selu jedini koji ima stoku, ubrajam sve, krave, ovce, koze, sam ja. Jedino ja imam koze. Nema niko. Ne drži niko. Samo ja. Koliko litara mleka, da kažem, pomuzete na dan? Pa pošto imamo, trenutno, pošto imamo sad male ove jeriće i ne znamo, precizno ne znamo koliko, ali otprilike koza kad je dobra ispaša, dobra hrana, daje od litre do dva. Dnevno? Dnevno. I koliko sira, da kažemo, može da se proizvede, kako sad to ide ta računica, koliko litra mleka za kilogram sira? Pa ide 5 litara na 1 kilogram sira. Koza je domaća životinja koja ne traži nikakve posebne uslove u vezi smeštaja. Zato je potrebno izgraditi objekat koji će je zaštititi od sunca, kiše i jakih vetrova. I to je sasvim dovoljno. Jedino što se ne ulaže odjednom sve, nego malo po malo, tako da dolazi nešto kao kredit. Svakog meseca uzimamo malo, jer ne dajemo odmah odjednom ta 6 meseca što ulažemo, nego sve to ide malo po malo i tako da se to ne oseti. A da li se ta sredstva, da kažem, povrate i da li se zaradi nešto od toga? Pa jeste, ne previše, ali jeste. Jedno 40-50% da. To je zapravo i prihod od koga školujete 2 studenta, 1 srednjoškolku i održavate kuću. Jeste. Je li naporno? Ma kako da nije? Kako da nije? Obaveza je kod uzgoj koze 365 dana rad. Radite sami ili vam pomaže porodica? Pomaže mi porodica. Znači svi ste uključeni? Svi smo uključeni, bez pomoći porodice nema ništa. Jedan sam ne može. Dobro, kad bi bilo da kažemo neke pomoći, donacija, sad za kredit, kakve stvari stoje, da li bi povećanje kapaciteta moglo da se isplati? Jeste, kredit. Kakva je situacija, mislim? Kredit ne bi smeo da uzmem, jer imam troje deca, imam 3 učenika, tako da ne bi smeo da uzmem kredit. Ali što se donacije tiče, bilo bi dobro i mogo bi da povećam čak i grla. I da se živi, može da se živi solidno. Od 30 pa naviše grla može da se živi. Da se pokriva, da se školuju deca. Jedan solidan život, da tako kažem. Da bude neki solidan život, da. A sve to utiče i poljoprivredna mašina. Jer sve plaćam. Košenje, imam jedan kultivator mali, kao što i vi znate da je sad prošlost. Motokultivator je sad prošlost. Bilo bi dobro kad bi mi neko pomogao sa bar polovan traktor, pa bi ja priključnu mašinu sam uz svoj proizvod
uzubi kosu, kosačicu. A ovako ne bi mogao da odjednom da uzmem, ne bi mogao. Kao jedini uzgajivač koza u ovoj opštini obraćao se na brojne adrese za pomoć. Ovo je prilika da se još jednom uputi apel pre svega nadležnim organima da ga posete i podrže u ovom velikom projektu, jer on želi i ima volje da nastavi sa ovim poslom, a potrebna je samo podrška u vidu mehanizacije i opreme za skladištenje mleka i proizvodnju sira. Imam 2 hektara i uzimam 4 hektara pod zakup. Nešto dajem robu, svoju robu, svoj proizvod, a nešto dajem novac. A inače sve ostalo plaćam. Što se tiče rada u poljoprivredi, sve plaćam. Je li to samo seno ili žitarice? Šta koze zapravo jedu? Kako ih hranite u zimskom periodu? Koze jedu sve. Žitarice kupujem. Kupujem kukuruz, pšenicu, a hranim senom. Znači to koristim najviše. Jer to mi je i najpotrebno. Potrebne su mi najmanje 500-600 bale za jednu sezonu, za jednu zimu, da prezime. A inače žitarice kupujem, kukuruz, pšenicu. Sad u letnjem periodu li ima prihrane ili samo ispaša? E, ima prihrana. Ove male hranim kukuruzom, normalno senom, sisaju, piju mleko. A ove u ispašu, ovo što ostane sa strane od kombaj, što ne može da dohvati, to je zobljenje za trenutno. I ne možemo još da očistimo. Odakle su kupci, da kažemo, sira, mleka? Kupci su sa svih strana. Gnjilane, Priština, jel treba da nabrajam gradove? Gnjilane, Priština. Gotovo celo Kosovo, jel tako? Da, Kamenica, Gnjilane, Priština, celo Kosovo. Ljudi koji su prepoznali kvalitet, jel tako? Jeste, jeste. Čak meni marketing nije potreban. Kad neko dođe da uzme, ja mu dam gratis malo, da proba neko drugi, drugar, njegov prijatelj, i onda to ide lagano. Od usta do usta. Najbolja reklama. Najbolja reklama, ne treba mi ni reklame, ni marketing, ni ništa. Važno da ima potražnje. Sad je nešto malo stalo oko Jeriće, ali... Kao jedini uzgajivač koza u ovoj opštini obraćao se na brojne adrese za pomoć. Ovo je prilika da se još jednom uputi apel pre svega nadležnim organima da ga posete i podrže u ovom velikom projektu, jer on želi i ima volje da nastavi sa ovim poslom, a potrebna je samo podrška u vidu mehanizacije i opreme za skladištenje mleka i proizvodnju sira, koji je sve traženija roba na tržištu. A nakon ovog brda odlazimo do Sirinićke župe, gde će nas kolega Ivan Vučković upoznati sa tamošnjim stočarima i pčelarima. Ljubiša i Srbinka iz Berevca spadaju u red posljednjih čuvara tradicije stočarstva na Šari, ne odustaju od stoke i ispravljanja mlečnih proizvoda. Danas u staji zatičemo tek nekoliko krava, a kako ističu ovi vredni ljudi, doskoro su imali i više desetina ovaca. Ovce sam imao silom prilikom se ih mako zbog vuče, jer oni mi ih prepolovili, tako reći. Jedna sam zamenio za krave. I sad krave držim. Tako uživamo. Nasledno nam je bilo da imamo stok uvek. Stočarstvo u Siriničkoj župi do samo pre 2 decenije je bilo dominantna grana i gotovo nije postojalo domaćinstvo koje se nije bavilo uzgojem krava ili ovaca. Nepregledni pašnjaci su bili ispunjeni stokom, ali i žagorom čobana. Dobro se pamti to vreme blagostanja, dok se danas na prstima mogu izbrojati krave u selu. Kako da ne pamtim kada svaki moje generacije i mlađi sa stokom i porasli ovde. Nema koji nije držao ovde stoku. Svaka kuća imala, najsirotinja imala desetinu ovci. A krave, volove i te rabote sve imale. A sad nema da izbrojiš krave 10 u cijelu Berevci. Opalo stočarstvo skroz. I žalosno to je. Sad nema. Nema u selu 2-3 kuće koje ima, nema više. Mi što smo ostali ovde,
Bilo je i po utrčobani i po krave i sjeno se radilo po planine i svašta, sad sa traktore. Pa i žavala, lepše bilo pre. Lepše. Sad nema, ne možeš da izađeš nigde. Sve uraslo. Ni da prošetaš ne možeš, a ne da radiš. Mlađih stočara je sve manje i retki su oni koji su nastavili tradiciju. Kako kažu stariji, izostala je podrška, ali ih sve više zanimaju druge stvari. A neće i nema ni podrške, sigurno. Nema, mora da ima nešto iza da bi krenuo. Možda ima neke volje, ali sad ne znam kako. Važno je stočarstvo opalo 97% da nekim. 100%. Sad gi zanima telefone i stoka ne gi zanima, ništa ne. Sirinićka župa reći će upućeni Bogom je dana za pčelarstvo i sve više mlađih koji se uključuju u ovu delatnost. Čista, netaknuta priroda, pristranci, nepregledni pašnjaci i čarobna šara samo su neki od uslova koji med iz ovog kraja čine prepoznatljivim. Iskoristili smo pozno leto da iznova porazgovaramo sa pčelarima iz ovog kraja i osvrnemo se na godinu za nama, koja, kako kažu, nije im išla na ruku. Pa vidi, pčelarstvo kao i svaka grana menja se, da kažemo, svakodnevno i tehnika i tehnologija. Pčelarenja, dolazimo do nova saznanja, nauka prati pčelarstvo, tako da dosta se izmenilo ono. Kad je deda pčelario, ovo sad nije isto. Pčelarstvo uvek počinje kao hobi sa nekoliko košnica da bi potom broj društava rastao i širio se asortiman proizvoda. Danas će pčelari iz Sirinićke župe se pohvaliti da je potražnja odavno prevazišla proizvodnju. Ko se drže nekoliko pčela na okućnici, onda može biti hobi. Ako se uloži dosta kao što smo mi uradili, naprimjer imamo oko 200 košnica, boga mi to je poprilično veliki posao, ima ga tokom cele godine. Dok je sezona oko pčela, gledanje pčela i nega samih pčela, a onda tokom zime popravka košnice, priprema za narednu sezonu, ramovi, pogačice i tako. Znači ima posla skoro svaki dan. Pa zavisi šta proizvodi. Ako je baziran samo na proizvodnju meda, onda može i više košnica da drži. Ako proizvodi matice, rojeve, onda ima tu malo više posla. Negde optimalno od, da kažemo, od 50 do 200. Zavisi opet, kažem, od da li seli pčele, ne seli, šta proizvodi, da li samo med ili i druge proizvode. Našoj pažnji dalje nije promakao ni pčelinja koji se prostire iznad Berevca, odakle puca pogled na nepreglednost Sirinićke župe. Ova godina je ekstremno teška što se pčelarstva tiče, znači ima status elementarne nepogode, bukvalno. Znači, pčelinjaci, bukvalno, retko koji da je nešto uzeo meda. Znači, jako, jako malo. Pčele su se hranile maltene tokom cele godine. Znači, što nije bilo slučaj do ove godine, od kad se ja bavim pčelarstvom, to je skoro 15 godina. Znači, da se bez pomoći pčelara ove godine ljudi su ostali bez pčela, da nisu prihranjivali. Boba nema porodičnu tradiciju pčelarstva, ali je zato stekao ime u ovoj delatnosti i nada se da će biti nastavljača. Ušao je u zanimljiv svet pčela slučajno i ostao zaljubljenik. Pa, znate kako, konkretno, meni u porodici nije bavio niko pčelarstvom, ali ne znam, uz pomoć prijatelja kreneš, vidiš, privučete to, ne znam, nekako čovek nađe se u svemu, tako i u pčelarstvu. Znači, ako pčelarstvo ne voliš, ne možeš da se baviš time. Znači, ako nisi spreman i ovakve godine da preživiš, da na uštrb nekog odmora ili bilo čega, daš pčelama, ne možeš time da se baviš. Pa vidite ovako, pčelarstvo se uči tokom celog života, znači, ali
Da bi ušao u pčelarstvo, mora da bilo koji čovek uđe, znači da se bavi time, mora da ima osnove pčelarstva, znači da zna samo biologiju pčela, znači kako pčela kao zajednica živi od pojedinačne pčele do znači zajednice, šta im je kad potrebno i jednostavno bez znanja i bez pomoći starih kolega na početku, znači nekih godinu, dve dana, svakom pčelaru treba pomoć iskusnih kolega, tako da jednostavno čovek uči dok je živ u pčelarstvu. Uvek nešto svake godine nešto novo nauči. Da li je to u vezi matica, da li je to u vezi rojenja. Znači jednostavno pčelarstvo je nauka za sebe i to velika nauka. Svi vrsni pčelari će istaći da je jedna od najvažnijih stvari u ovoj delatnosti i pozicija pčelinjaka. Ovaj u Bobanovom gazdinstvu je vrlo neobičan na strmini do kojeg iz tog razloga vodi i priručni lift. Pa sticajem okolnosti ovako ove pozicije koje je za pčele kao zajednice, znači izuzetna sunčana strana, znači ne zadržava se voda, zavetrina, ali pa je zato što se mene kao pčelana tiče jako loša, zato što je nizbrdica dok se to spusti, podigne, tako da zato sam i pravio ovaj liftić neki koji mi pomaže u tome. A inače, pčelinjak treba da bude na sunčanoj strani. Znači, jel za pčele je mnogo bitno to prvo jutarnje sunce koje ih, da kažem, probudi. Jednostavno, pčele biće sunca. Znači, ona ne može da opstane gde nema sunca. Pčelari u ovom kraju najpre se predstavljaju Štrpcu na manifestaciji posvećenoj medu, a potom i na sajmovima širom regiona. Kako ističu, svaka prezentacija je dobra, a posebno iz razloga što su u neposrednom kontaktu sa konzumentima. Za kafu se kaže da je jedan od najomiljenijih napitaka na svetu. Da li vi volite kafu i kako je pijete? A kako je pripremate? Više u narednoj priči. Poslednjih godina među novim trendovima koji čine deo našeg svakodnevnog života jeste i onaj koji podrazumeva ukrašavanje našeg omiljenog napitka. Prosto danas je gotovo nemoguće da u omiljenom kafiću popijete najdraži espresso, čija pena nije ukrašena poput pravog malog umetničkog dela. Ovako dekorisane kafe pre svega služe da nas zabave, ali i da nas fasciniraju, učine da se divimo posvećenosti i umeću našeg bariste. A koliko je teško napraviti lepe oblike u kafi, koji nam često izmame osmeh i koje redovno fotografišemo i kačimo na društvene mreže, pokušali smo da saznamo od mladog i uspešnog Gorana Sekulića. Jedno pitanje. Za dobru kafu, da li je bitan kvalitet kafe ili majstor koji je pravi? Pa, za dobru kafu bitan je kvalitet kafe. Šoljice ste moraju da budu tople, da bude kafa sveža, tako je ukusno. Šta se najviše traži od kafa? Kafa se najviše traži ovde, espresso kafa, macchiato kafa, turski kafe isto se pravi. Koliko dugo već radiš ovde ili na spremanju kafa? Pa, 4 godine, puno sam ovde. Je li bilo teško u početku napraviti dobar makijato? Pa ja prvi put radim moj posao, tako da ono, malo jeste, dok nisam ušao u što si to. Posao su mi zanimali ovakve varijante i to. Ima li vremena da se pa, postigne da se uradi? Pa za neku tako baš, kako da kažem, art kafu je malo potrebno vreme, ali kod nas je dosta gužo, tako da se ne stiže, baš da se radi tako neke kafe. Kad budemo u ovoj. A da li su mušterije, da kažem, zadovoljne kad vide ovako lepu kafu? Da, naravno. Svako voli da popije kvalitetnu kafu. I naravno lepo ukrašeno. Ti praviš kafe ovde ceo dan, da li piješ kafu inače? Pijem espresso kafu. Koliko u toku dana? Pa, 2 do 3 kafe. Je li to dovoljna neka doza za... Pa jest, za kvalitet, ako je kvalitetna kafa dovoljna. Postoje ljubitelji kafe koji piju više. Ja vidim ovde dosta ljudi koji dolaze popiju po 5-6 kafeca. Verovatno im se sviđa, ne znam. Nastavljaš i dalje da radiš ovo i da se usavršavaš, je li tako? Trenutno radim ovaj posao, tako da mi je interesuje ovo. Inače, ne znam, za sada sam mogu. U modernom vremenu svakako dekorisana kafa postala je obavezan detalj i na svakom Instagram nalogu. Svaki verni korisnik društvenih mreža na svom profilu ima bar jednu fotografiju kafe sa iscrtanim srcem, cvetom ili simpatičnom životinjicom.
Ovaj trend naravno zdušno koriste i vlasnici lokala, jer upravo kroz deljenje fotografije oni dobiju besplatnu reklamu i rast popularnosti. A da trenutak ispijanja omiljenog napitka učinite još lepšim, mi preporučujemo da uz šoljicu kafe odlično ide koja kugla sladoleda ili kakvog pre svega ukusnog kolača, koji će u tom trenutku zadovoljiti sva naša čula. I bilo je ovo sve što smo pripremili za današnje izdanje nedeljnog kolaša. Vidimo se kroz 7 dana. Doviđenja.